Nalazimo se u jednoj preduzetničkoj firmi, maloj firmi, kod naše drage Mirjane, koja se ovim poslom bavi već više od 15 godina. Nije lako danas biti preduzetnik, nije lako biti ni žena, ni majka i sve to nekako uklopiti i da bi cela porodica, a i sama naša preduzetnica mogla da vodi jedan normalan život, kvalitetan život, da ima zaradu od toga i da joj država pri tome u svemu tome i pomogne. Pa evo Mirjana, država sada priča kako će mnogo veću pažnju da obrati na preduzetništvo i na žene preduzetnice. Mi znamo da je danas izuzetno teško sve to uklopiti i sa nekim porodičnim životom. Kako si ti u svemu tome uspela zadnjih 15 godina i da li si imala pomoć i kako od države u svemu tome? Od države skoro nikakvu, a reći ću i zašto kažem skoro, a maksimalnu pomoć od porodice. Jedino porodica može da podrži, jer kad se ulazi u privatni posao, to podrazumeva da nemaš slobodno vreme, za kuću minimalno vremena. Tad sam imala i malu decu, baš se sad ne bih vraćala u to vreme, bilo je jako, jako teško, ali imala sam razumevanje i pomoć u porodici samoj. Zašto sam rekla država skoro da ništa nije pomogla? Država uvek naglašava da daje subvencije za preduzetnički posao i daje. U vreme kad sam ja počinjala da radim, država je tada dala nekih 160.000 dinara, tada je tako bilo, subvencije za privatni posao, s tim što imali smo obavezu da prođemo dvodnevnu obuku za iznošenje svog biznis plana, kako se pravi biznis plan zapravo, pa onda ide konkurs za te subvencije. Eto, ja sam imala sreću, dobila sam. Tih 160.000 dinara je tada bila suma koja je pokrila doprinose i porez na godišnjem nivou. Uslov da ta sredstva budu bespovratna je bio taj da se godinu dana redovno uplaćuju porezi i doprinose. Sad, kolika je to pomoć? Pa nije. Konkretno u mom slučaju, ja sam imala sredstva od prodaje nekretnine, pa sam imala pre toga nabavljenu opremu. Ali ja sad gledamo mladu ženu, posebno mladu ženu koja tek treba da stvara porodicu i da se odluči da krene u privatni posao. Bilo koji privatni posao podrazumeva nabavljanje opreme i zakup prostora. To država ni 10% ne pokrije, ni 0,5%. Znamo da je donja granica nekih 75.000 za pomoć. To je nešto novo što se sada priča, 75.000 dinara, mislim to je to. Pogledajmo samo koliki je zakup poslovnog prostora. To nije vredno pomena. Znači, ko već nema neki kapital, teško da išta od same pomoći države. Sada, u ovim uslovima i zadnjih 20 godina je tako. Znači, postoje razvojni fondovi, sve to postoji i mnogi preko tih razvojnih fondova jesu došli do nekih sredstava. To je malo teži put i kad je prikupljanje papira u pitanju, a iza toga ima još mnogo šta sada da ne bude nam to tema. Da. A kaži mi, molim te, ovako, pošto si samo zaposlena ovde, kakva je situacija i to je jedan od osnovnih problema gde oni sad kao država pokušavaju nešto zakonski da izmene. Ti sutra, ajde ti si već ostvarena kao majka, pa nećeš ići na trudničko i porodiljsko, što do sad nisi ni mogla, ni da si htela. Oni sad tu nešto pokušavaju. Ali sad razboliš se. Da li ti možeš da dobiješ neko bolovanje? Ne. Znači, eto. Ne. Postoji nešto, neki uslovi su izneti pod kojima preduzetnik može da dobije bolovanje i to 60% i 50% refundiranih sredstava pod uslovima. Kod oni koji su samo zaposleni bez zaposlenih radnika, oni ne mogu ni da konkurišu. Procedura je takva da i ovi koji mogu da konkurišu, koji imaju 2-3 zaposlenih, dižu ruke od toga. Znači, to je ključni problem koji se mora rešiti. Znači, država mora da
velika je stvar da se ljudi samo zapošljavaju. To je ogromno rasterećenje za državu, ali im treba pomoći da dođu u fazu da mogu da zapošljavaju radnike. To je tek onda velika stvar za državu. A da država nekako podstakne te domaće male preduzetnike, što ti kažeš, bilo veliko rasterećenje za državu, ona obratno radi, ona stimuliše i subvencioniše strane firme. To je strašno. To ne postoji preduzetnik u Srbiji koji nije ogorčan zbog toga. Ne postoji. Ja znači, u ovom malom svom nekom krugu ljudi s kojima se srećem, svi isto komentarišu. Ako već dolaze stranci sa nekim razvijenim poslom i programom koji imaju, država im da zemljište, koliko smo mi čuli. I to je dovoljno. Ne, naša država im daje sredstva, naša sredstva, koje te fondove naši poreski obveznici pune, država im daje sredstva da oni iz tih sredstava plaćaju zaposlene koje uzimaju sa biroa. To je užas, to je katastrofa. Ako donose mašine, ako donose program, razvijen program koji imaju, osmišljen, i od tih proizvoda koje proizvode na našoj teritoriji imaju neki prihod, onda od tog prihoda treba da plate radnike. A ne da im država daje novac, da parama države Srbije plaćaju zaposlene koji skidaju sa biroa. Tako da je to jedna strašna stvar. Znači, jako loša politika, a samo mi još kaži kako bi ti vidiš šta bi po tebi država trebala da uradi, kakav korak, da li neki i koliki grace period da mlad preduzetnik i novi preduzetnik ne plaća te poreze i doprinose, koliki bi on po tebi trebao da bude i kako bi još možda država mogla da pomogne tom nekom početniku? Odlično, grace period je jedino sad u ovoj situaciji u kojoj smo jedino razumno da se pomogne preduzetnicima koji startuju. Znači, ima nas koji već radimo i sa obavezama koje uplaćujemo, ali mladom čoveku koji kreće u neki biznis, omogućiti, ta obuka je jako dobra stvar koja je bila i pre nekoliko godina, ja ne znam da li se još uvek praktikuje, ali ako se praktikuje to treba tako i nastaviti, da mlad čovek prvo nauči kako da ispita tržište za ono čime hoće da se bavi. Da li taj njegov posao ima prođu ili kako da ga modifikuje i kako da napravi biznis plan. Onda ide konkurs za subvencije, koliko država, ja sad neću ulaziti u cifre, koliko sad može da se po nekom preduzetniku da sredstava kojima će mlad čovek koji kreće u privatni posao, da treba nabaviti opremu, treba nabaviti materijal i treba platiti zakup. Tako je. I tu sad ću časno samo napraviti trenutak jedan, kad sam zakup pomenula, zakupi su katastrofalni. Tu bi država isto mogla da bude kontrola. Koja je cena razumna? Prema standardu, prema prosečnim platama, znači nešto mora da bude parametar kako će se, a kod nas to... Ali tržište diktira? Tržište diktira i ko to može da se priušti, pa onda ima tu posle nekih zakulisnih, da kažem tako, radnji u samom obavljanju poslova, sve na štetu države. Ali što misliš, koliko bi sad ti da počinješ, koliko bi tebi pomoglo da taj grace period bude? Upravo to sam htjela da kažem, pa sam napravila taj oko zakupa prekid, pa minimum godinu dana. Minimum godinu dana. A možda čak i 2 godine. Znači, za mladog čoveka koji je dobio neka sredstva države, kažem, nećemo ulaziti koliko se može omogućiti, on pokreće posao. Uz pokretanje posla prvih nekoliko, pa Boga mi to bude nekad i par meseci, da nema klijenata, nema kupaca robe, to tek da ne kažem kako to teško ide u početku, ali je veliko rasterećenje za tog mladog čoveka da zna da ne mora da trči i plaća doprinose, poreze, knjigovođu, sve ono, dobro sad knjigovođa radi za sebe, to je faktički kao zaposlen, on mora biti plaćen, ali sve ovo što je prema državi velika je stvar grace period. Velika pomoć. Pa sad... I uz taj grace period, ja se izvinjam, uz taj grace period, pa i mala sredstva subvencionisana već nešto znači. Već nešto znači. Ovo što se radi, to je... Pa da zaključimo ovako ukratko.
Znači, država pokušava nešto, shvatila je malo, izgleda, značaj, koliki je značaj u stvari tog privatnog preduzetništva i da treba da ulaže u privatne preduzetnike, ali očigledno još ne dovoljno, jer vidite vi koliko godina se o tome priča, kolika je pogrešna politika koja se vodila, pa se sad u nekim naznakama ona pokušava popraviti, počevo od porodiljskih, trudničkih bolovanja i uopšte bolovanja, kako smo imali priliku da čujemo da ti sutra, kad se razboliš, ti nemaš pravo faktički, ako si vlasnik, preduzetnik, nemaš nikakvu beneficiju oko toga. Drugo, taj subvencionisani grace period koji država mora da ustanovi i on treba da bude minimum godinu, a možda 2 ili 3 godine. Evo, nastavit ćemo mi dalje te razgovore. Država bi trebala ovim da se pozabavi, a ne da ulaže više toliko u strance koji će sutra, čim ne budu imali prihod, da zatvore radnju, otpuste radnike i odu svoje kuće. Mi to između u našim krugovima, kažem, našim preduzetnici, kad se nađemo između sebe, kažemo, oni postave jednu montažno-demontažnu firmu, objekat, i preko noći ih nema. Eto. Hvala vam. Odlično.